Pre nego što počnemo, hoću da pozdravim, srdačno pozdravim Turav Hanum, gospođu Turav, koja mi je naučila da spremam neka azerbajdžanska jela. Dobar dan, kako ste? Drago mi je što se ponovo vidimo na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Danas će biti jako interesantna epizoda. Znate da sam bila u Azerbajdžanu i imala sam tamo kulinarski čas. I potpisnice su me zamolili da ja pokažem jedan od recepata ili nekoliko recepata iz azerbajdžanske kuhinje. I zato danas predlažem da mi spremimo čorbicu od kiselog mleka azerbajdžanska dovga. Prvi korak je da umutimo 400 grama kiselog mlijeka, 1 do 2 supene kašike kisele pavlake, 1 jaje i 1 do 2 supene kašike brašna. Lijepo umutimo kao da pravimo palačinke. Drugi korak je da prokuvamo našu smješu, baš da provrimo. Нашу смешу обовязно ćemo često да промешамо, да не би нама сагорело. А чим буде провріло, дачемо још 60 секунд да проврі і додаємо воду. Довга яко волі зеленіше. І овде можете да користите шта год вам є под руком. Мірочже, першум, коріандр, спінач обовязно, босіляк і обов'язно нана. Да завершимо, додаємо 2 супіни кашики пірінча, які ми предходно обварили, 1-4-5 супіни кашики куваної леблебі, може із консерви, і наш зеленіш. І так на краю-краю додаємо соль і бібер по укусу. До відстої чорби 5 хвилин і готово. Азербайджанская довга е готова. Ело е яко популярна у земљама Средње Азије, Близког Истока и у Закавказским републиками. А зашто е популярно? Сама чиненица да се служи на свадбама. Много значи, јел да? Пробајте и ви спремите тако јело код себе кући, а мене јавите у коментарво. Шта вам се више свидело? У топлом облику или у хладном облику? Зато што може да се јаде и топло и хладно. Drugi komentar koji ja od vas očekujemo, odgovoriti na pitanje kud je nestao pirinač. Ja ga ne osjećam, stvarno. Stavite mi lajkove, šalite svoje komentare, ja ću vama biti jako zahvalna. Potpisujte se na kanal i šerujte sa svojim najbližim. I opet, uvijek ste mi dobrodošli na kanalu. Vidimo se!